Posle duže vremenske pauze vraćamo serijalu Moj projekat. U večerašnjoj epizodi gledat ćete BMW kockicu Cabrio koja je kompletno restaurirana. Za maksimalan ugođaj izabrao sam Kendall Jackson Chardonnay koji možete i vi poručiti na sajtu Vinoteka Beograd. Uživajte! Moja ljubav prema automobilima krenula je 95. 6. godine kada sam prvi put otišao na autotrke Beranovac i tu mi je privukla pažnju Honda Integra koja je u to vreme nekad bila pojam i dan danas je taj auto pojam i onda sam krenuo da sređujem automobile. Prvi auto mi je bio Ford Escort XR3 i onda sam sa njim krenuo i nastala je cijela ova priča koja je krenula sad da se dešava. Ja sam Vladimir Bogović, a ovo je projekat Eksport Španija. Pored mene se nalazi BMW 30 serije 3. Imao sam zadatak preko drugara koji me zamolio za njegovog brata da nađem primjerak u Srbiji koji bi restaurirali, koji će kasnije da ide za Španiju i da se vozi u Španiji. Prošle godine u martu mesecu smo našli auto kod nas. Auto sam kupio, dovezao sam i onda smo krenuli razradu planova šta će se raditi na autu, kako će se auto raditi, gde će se farbati, koji će točkovi biti na autu i rađena je komplet restauracija automobila. Krenuli smo jedno po jedno, pravili smo planove da auto što pre bude gotov. Bio je plan nekih 2 godine auto da se radi, ali auto urađen za godinu i 3-4 meseca je završen auto, kompletna restauracija. Najizazovnije je bilo nabaviti delove za ovaj auto koji su dosta retki, pogotovo što je Cabrio. Pojedini pričaju da su delovi sa E30 kupea isti kao na kabrioletu. Neki jesu, ali ima dosta delova koji se razlikuju i nisu isti kao za kupe. Kabriolet se razlikuje i dosta je teško bilo nabaviti neke delove koje smo vukli iz Nemačke, Švajcarske, Austrije, Švedske, Holandije i na koje se dosta čekalo. Motor je 2.5, 12 ventila, 180 konja koji je bio zapušten i odrađen je komplet, u fullu je urađena generalna. Peskirano je sve, plastificirano, svi delovi su ugrađeni novi, creva, sve iz originala. Izduvna grana je Hardgen autu, sa kojom je auto stigao. Usisna grana je cela ispeskirana, plastificirana i lakirana i naravno poklopac motora. Dosta delova cinkovano, vraćeno u svoje stanje, alternator rana se reparirani su u kompletu do najsitnijeg detalja i motor je vraćen na fabričko stanje i kao novi. Auto je komplet ofarban u Beogradu, u Grockoj, kod Đurice Nedić, koji je odradio komplet farbanje motornog prostora, komplet farbanje auta, GPK i odozdo je auto ofarban u istu boju kao što je iz polja. Interijer je rađen u Makedoniji kod Slavčita Hristov. On je odradio vrhunski posao. Vlasnik je želeo da bude auto u izvornom stanju, u fabričkom stanju. Nismo odstupali od fabrike samo sa nekim sitnicama kao što su felne, rajd, ostalo. I auto je imao na sebi ove branike koje je vlasnik hteo da zadrži, nismo hteli da iskidamo, da vraćamo ili MTH1 kao što neko voli MTH2, ostavili smo ga u fabričko izvorno stanje. Airride je na auto Airlift koji je poručen iz Amerike, čekao se 3,5 meseca da stigne. Na autu su BBS RC felne 17-ice, prednje su 7,5 jota, zadnje su 8 jota, koje su komplet restaurirane, sređene i napravljene kao novo stanje. S obzirom da je kabriolet u pitanju i dosta njih
muče ti krovovi, ali u principu krov je lak za rad. Štof koji je za krov radi se u Nemačkoj, ima po poručbini, poručuje se, brzo stigne na adresu, laka je ugradnja, nije komplikovan za rad i što se tiče krova generalno imaju svi delovi i novi da se kupe. Planovi za ovaj auto su, kao što sam rekao, uslužno sam radio restauraciju, auto ide za Španiju kod drugara, vozit će se na banjskim tablicama tamo i to mi je drago. U auto je uloženo puno truda, vremena, živaca, rada i drago mi je da sam napravio nešto što će da izađe iz naše zemlje, što će moći drugi da gledaju, da im pravi osmehe na licu i malo je ovakvih automobila koji se mogu vidjeti i da su generalno i dobro sređeni i sve. Što se tiče daljih planova, ja ostajem ovde i u planu je Golf Kec Kabriolet, jedan projekat koji hoću da završim za sebe. Poslije tog keca je u planu Golf 2 Rally za svog sina hoću da radim. Imam par automobila koji su već polusređeni i koji treba da se provede neko vreme da bi bili gotovi, da bi mogli da se voze.